Dobar dan i dobrodošli u kafe, promaju, treći sat našeg jutarnjeg programa ili dobro veče ukoliko gledate reprizu ovog programa. U trećem satu imaćemo priliku da vidimo kakav je uspeh napravio Dimitrije Ristić, karatista. Ušao je u seniorskoj kategoriji u grupu od 50 najboljih karatista sveta. Dve zlatne medalje na prvenstvu Uže Srbije, sasvim izvesno, nastupaći na državnom prvenstvu, balkanskom prvenstvu, učinimo priču o Santijagu, a planiramo još da i čujemo šta nam to Planinarski savez Srbije sprema. Moja gošća biće Jadranka Tasić, a pre toga par informacija iz grada. U minulo 24 sata povećan broj pacijenata, kako nam javljaju i Zavod za hitnu medicinsku pomoć. Čuli smo se jutro sa doktorkom Jadrankom Trifunov. Uobičajeno, ono, ljudi koji pate od visokog krvnog pritiska, izgleda teško podnose ovo vreme, astmatičari javljaju se bolom u grudima, a kod dece respiratorne infekcije. Jedan saobraćajni udes se desio juče u 15 sati i 50 minuta kod učiteljskog doma, kada je kao pešak povređena žena, rođena 1954. godine, sa povredama glave, kolena, sa teškim povredama, ali van životnom opasnosti, prebačen u Niški klinički centar. Takođe, još par informacija, mada pretpostavljam znate vremensku prognozu, ajde da kažemo, još danas sunčano, toplo, prave leke temperature plus 30, a onda tokom večeri i noći oblačenje stiže sa severa i tokom jutra bi trebalo kod nas prema toj prognozi da bude maltene upola niža temperatura, hladno jutro, 17 stepeni maksimalno do 19 dnevna temperatura, kiša, čak i pljuskovi sa grmljevinom, kako najavljuju meteorolozi. A juče u sklopu obeležavanja dana starih, a oktobar jeste mesec starih, je provedena akcija Crvenog krsta, Centara za socijalni rad i naše većnice zadužene za socijalu. Delili su pomoć socijalno ugroženim porodicama, pomoć u vidu paketa, hrane i sredstva za higijenu. Ovo je, kako kažu, samo deo od 500 paketa koji će narednih dana, povodom Međunarodnih dana starih osoba, biti podeljen socijalno ugroženim porodicama u Nišu i okolini. Očima 80-godišnje Kosanke Pavlović iz Sićeva suze. Suze dok priča o unucima kojima bi da pomogne, ali penzija mala, jedva 10.000 dinara. Suze i dok priča o starosti koja pritiska, pa ne može da pomogne u polju jer se prsti grče zbog artritisa. Od te njene penzije ne preživljava samo ona. To je jedini prihod u kući u kojoj žive i njen sin, snaha i troje unučadi. Nešto još skudim i lekovi svi ne mogu da kupim. Nekad i preskočim, evo stari imam veliku masnoću. Nisam mogla da kupim do sada lekovi, sad mi je sin kupio, kaže pa moraš. Sad treba da idem u banju, u radon, da platim 2000. Ja ne znam zašto kad imam malu penziju, ne bi trebalo. Sin Dragan takođe je bolestan. Angina pectoris, bolesna kičma, šećer. Radio je u elektronskoj industriji 20 godina, pa ostao bez posla i bez zdravlja, pa ne može da radi. Zato je svaka pomoć više nego dobrodošla, kaže. Prvi put kad sam dobio paket, uzeli su mu celu dijagnozu, znači popunili su te liste koji su trebali da popune i to je ipak došlo do socijalnog i ja im se zahvaljam što su ipak uvidjeli da ovo nije neka laž, nego prava stvar. Pakete pomoći doneli su im Centar za socijalni rad, gradska organizacija Crveni krst, zajedno sa gradskim većnikom zaduženim za socijalu Tijanom Đorđević-Ilić. Obišli su tri porodice, svaka od njih ima specifične probleme. Većnica je obećala i dodatnu pomoć. Mora se uključiti ceo tim od, kažem, socijalne zaštite i tih otvorenih oblika kroz razna starateljstva, personalnu asistenciju za mladog čoveka koji je u kolicima, jednokratna pomoć za kupovinu novih kolica, radno angažovanje, volontiranje, evo, mlade osobe koja je završila za vaspitača. Eto, to su, kažem, problemi za koje morate se lično zauzeti. Crveni krst je još prošle nedelje počeo podelu hrane i sredstava za higijenu.
Hrana je namenjena staračkim, samačkim, kao i višečlanim domaćinstvima po selima koje nisu korisnici narodne kuhinje. Moram da kažem da je to 500 paketa hrane i higijene namenjeno za 500 porodica po ovim kriterijumima. To je pomoć koja se obezbeđuje putem Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja, pomoć koju Crveni krst distribuira jednom godišnje, a naravno po spiskovima Centra za socijalni rad i grada. Paketi će se deliti i narednih dana. On je mlad, on je uspešan u školi medicinskoj, ima petice, on je uspešan u sportu, on je jedan od 50 najboljih karatista u seniorskoj kategoriji, da će Bog da jednog dana bude i u juniorskoj kategoriji, osvaja zlatna odličija na svakom turniru gde se pojavi. Nedavno se vratio iz Santiago u Čileu. I tamo je učestvovao na turniru, pa je bio na prvenstvu Uže Srbije, pa ponovo zlatne medalje oko vrata i on je naš gost. Pa ćemo malo da podelim utiske i Santiago de Chilea, ali i sa državnog prvenstva i da čujemo kakvi su planovi Dimitrija Ristića. Dimitrije, dobar dan, dobro vam došao. Dobar dan, bolje kako je slušao. Kako škola? Prvo to da pitamo. Škola odlično, uz sport škola mora da se prati jednostavno. Taj spoj ne sme da se... ništa ne smije u tom delu da se zanemari. Nijedno, znači, ni drugo. Petice, je li tako? Naravno. Da nisu petice, ne bi škola bila fleksibilna prema turnirima. Tako je, tako je. Pošto je veliki gusti kalendar takmičenja, sa velikim brojem takmičenja, pošto pratim i seniorsku i juniorsku. Na dva fronta, bukvalno. Tako je, na dva fronta, pošto sam i na seniorskim i na juniorskim prvenstvima Srbije postigao velike rezultate. Ušao sam u sastav i seniorske i juniorske reprezentacije i onda je taj kalendar takmičenja veoma gust. Pratim i jedna i druga takmičenja i samim tim i veći broj takmičenja, veći broj putovanja i veći izostajanje iz škole. Ali dobro, stigne se da se nauči lekcija da budemo u tome. A sada da ispričamo priču iz Čilea. Kako ti u Čileu? Ja u Čileu, u Santiago se održavao, to je da, održavala se Svetska liga za senijore, turnir serija koji je ujedno i kvalifikacioni turnir za olimpijske igre 2020. godine. Kao jedan turnir, jedan od četiri turnira ove godine na kome mogu ja da učestvujem u senijorskoj konkurenciji. Uzeo sam učešće, veliko iskustvo je novo za mene to, zato što jeste meni to treća senijorska liga, ali svaka je drugačija, pogotovo zbog konkurencije. Ipak to je Južna Amerika, veliko iskustvo, drugačiji takmičar i drugačiji pristup karateu i veliko iskustvo za mene da i od njih nešto naučim vezano za takmičenje, ali i ja da steknem iskustvo za samo takmičenje i za snalaženje u Santiago. Ajmo da vidimo malo slike Santiago i tvoj nastup tamo i da nam kažeš, to je grad na koliko metara nadmorske visine? Mislim, 2000 i nešto. Tako nešto. Ne znam tačne podatke. To je više od našeg Treva na svojoj planini, nadmorska visina. Tako je, velika nadmorska visina. Ali nema se utisak visina? Nema se taj utisak, pogotovo zbog dugog leta. Od Rima je to 15 sati leta i naporno je izuzetno da se pređe taj put u avionu 15 sati, ali opet, bitno je da se prilagodim takvim situacijama da mogu da dam maksimum na takmičenju iz svakog dela sveta, to jest iz Srbije, iz Niša, da dođem u svaki deo sveta i da se priviknem u roku od 24 sata. I dobro, prvi utisak kad si vidio Santiago, Dimitrije? Prvi utisak je sa aerodroma, bukvalno, zato što je... Vidimo, planine su ostavili. Tako je, planine, Andi su ostavili utisak, prvi još iz aviona. Ta visina, pogotovo taj snežni pokrivač mi je onako ostao jedna slika, topla slika u sećanju, topla slika na hladni predeo. Zadovoljstvo neko da se vidi taj deo sveta, da nije sporta, ne bi ja mogao ni da vidim jedan taj kraj sveta. Izuzetno zadovoljstvo. Grad jeste veliki sa 5 miliona stanovnika, od 15 koliko ima Čile. Čile se razvio u zadnjih nekoliko godina, to je par stotina godina se razvio dosta.
grad je izuzetno veliki, ima veliki dijapazon ljudi koji se kreće gradom, ali opet... Koji jezik ovo se priča? Španski. Španski je taj koji se govori. Latinska Amerika, klasičan deo, klasičan primjer. Veliki uticaj kolonista, tako je, jedan veliki uticaj, ali grad se razvio i razvija se i dalje. Jeste lep, to je neka reč koja može da se kaže za grad. Nema puno atrakcija, ali jeste svakako doživljaj. Fudbal je, pretpostavljam, i u Latinskoj Americi sport broj 1, naravno, tako, ali naravno. I karate. Karate i dosta je zastupljen u celoj Južnoj Americi, je zastupljen karate, pogotovo u Brazilu. Ima dosta takmičara, dosta dobrih takmičara iz Brazila i na svetskom nivou, ali i onih koji se takmiče i onako koji su u nekom početnom... Kakav je to uvjetica, kakav je to narod? Dajdeš malo čilu da pričamo. Narod... Vesel, raspoložen, onaj latino temperament. Tako je, raspoloženi su ljudi, gostoprimljivi, jedno veliko, da kažem, prijatnost u njihovom društvu, zrače nekom pozitivnom energijom i veoma prijatan boravak sam imao u Santiago. Koliko se razlikuje Latinska Amerika od Evrope? Dosta se razlikuje. Doduše, Santiago jeste jedan približno evropski grad u odnosu na ostale u tom delu sveta, ali opet ima nekih razlika, pogotovo zbog ljudi u odnosu na Evropu i na naš deo Evrope. Jesu onako predustetljiviji? Ljubazni, vrlo, gde god sam ušao, svi su sa osmijehom me dočekali i bez obzira na to što sam nosio i nacionalnu trenericu, nacionalno obeležje, vrlo su me rado dočekali i u hotelu i na stadionu i na ovom, u areni, najvećoj areni u Santiago, stvarno su gostoprimljivi ljudi. Ima li naših ljudi u Čile, u Santiago? Nisam nikog sreo. Eto, pitam, naše kolege sa Petice danas živi i rade u Santiago već poslednjih 10 godina. Tako da, a do duše, od ranijeg perioda imate emigracije sa ovih prostora, to već znamo. E, dobro, na samom turniru bilo je pitanje i velika je čast biti na kraju kada se sumiraju rezultati 1 od 50 u svetu. Doduše, u seniorskoj doći vreme i na juniorsku kategoriju. Ja bih baš suprotno rekao, u juniorskoj kategoriji imam velike rezultate i u Srbiji, ali i van, a pogotovo za seniore je to neki novi... Kada budeš stariji, tako. Tako je, kad postanem pravi senior, kad napunim 21 godinu, ovo je jedno spremanje za tu zvaničnu seniorsku konkurenciju. Zadovoljan sam rezultatom na takmičenju, pogotovo što su u konkurenciji svi stariji od mene. Ja mislim da sam čak bio i najmlađi u toj konkurenciji, zato što se sa 16 postaje senior. Ja sam se 17 otišao u Santiago sam. Sam iz Niša? Sam iz Niša. Znači kaže, sam snašao? Naravno. Avionska karta? Avionska karta iz Niša sa Niškog. Odakle ste krenulo ovdje? Iz Niša sam krenuo sa Niškog aerodroma do Milana, iz Milana do Rima i iz Rima preko okeanski let do Santiago. Sa koliko? 17 godina? 17 godina. Sa 17 godina? Tako je. Znaš engleski jezik? Odlično, znam engleski jezik i to mi je pomoglo ne samo u Santiago, nego u svakom delu sveta gde sam bio do sada. To dobro, jesi imao frku, Dimitrije, sam sa 17 godina kreneš iz Niša preko Milana, Rima i stigneš do Santiago? Nisam imao nikakav problem u glavi zato što znam jezik i to mi je nešto, neka olakšica za svako putovanje. Kad znam jezik, kad mogu da se sporazumim sa svim ljudima, to je sa većinom ljudi u svetu, nemam taj problem da krenem i sam na to putovanje. A definitivno, engleski jezik se na svakom kraju planete. Naravno. I u Čileu znaju Čileanci? Ne veliki broj ljudi, ali znaju engleski, makar to osnovno za neko osnovno sporazumevanje. Dobro, zanimljivo. Sam. I odbranio boje. Odbranio boje kao jedini predstavnik. Kao jedini predstavnik. Sa srpskom trenericom kretu se kroz Čile. Tako je. Jesi upoznao tamo drugare neke? Jesam, upoznao sam i one koji su iz Čilea, iz Venecuele, pogotovo zato što ima dosta ljudi u Santiago koji su došli iz Venecuele zbog državne krize, su došli u Santiago. Dosta njih sam upoznao i oni su neki koji znaju engleski, koji komuniciraju na engleskom i koji žive tu, ali eto, jedno lepo iskustvo upoznati više... Je bilo predstavnika, Dimitri, iz regiona, iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije? Bilo je predstavnika, ali
dosta mala, po jedan, dva takmičara iz svake zemlje. Stupio kontakt sa njima? Naravno, ovaj, tu smo sa Balkana, ovaj, jednostavno... Olakše se komunikati. Nego, daleko u svetu si ti kako dobro slažemo. Naravno. Možda mi na Balkanu da jedan drugu hvatamo za vrat, ali... U svetu je to najbolje komunikacija među nama sa Balkana. I što kaže, obradujete se, pričate maternjim jezikom. Naravno, u sred Santiago mi pričamo ovaj, srpski ili kako već... Ovaj, da, sad imamo šest jezika. Tako je, da, zato sam... Naškim jezikom. Zato sam i zastao na sekundu. Ali, stvarno, jedno lepo iskustvo da i kao jedini predstavnik iz Srbije u Katama nastupam sa takvim timom oko sebe, sa svetskim prvacima iz Srbije, odem, nastupam, budem u timu na tako velikom takmičenju, jedno novo iskustvo, jedan veliki uspeh za mene. Dobro, prelazimo na prvenstvo uže Srbije u Katamu. To je kvalifikacioni turnir, je li tako, za državno prvenstvo i za balkansko prvenstvo? I evropsko prvenstvo. Evropsko prvenstvo. Za sve te turnire kvalifikovao sam se za prvenstvo Srbije, osvajanjem dve zlatne medalje u pojedinačnoj konkurenciji, u ekipnoj konkurenciji, u sastavu tima Karate kluba Elit. Naravno, nastavak je za dve nedelje na prvenstvo Srbije, a pre toga sad za vikend putujem sa juniorskom reprezentacijom Srbije za Rijeku na izborni turnir za svetsko prvenstvo. Kako ti se čini? Hoćeš li uspjeti? Za svetsko prvenstvo teško zbog promjena uzrasne kategorije, ali što se tiče balkanskog prvenstva, gotovo je sigurno to mjesto za balkansko prvenstvo, a što se tiče evropskog prvenstva, ishod sa prvenstva Srbije će odlučiti koji će nastupati na evropskom prvenstvu. Da bi bio u vrhu, koliko treba da se vežba, trenira? Izuzetno mnogo. Kako izgleda tvoj radni dan? Moj radni dan... Sada? Sada, u toku... Kad si reprezentativac? Kad sam reprezentativac, pre škole je trening, posle škole je trening, sa sobom uvek majica i kimono za trening. Tako da, pored knjiga za školu, spakujem i majicu i kimono i kako uklopim dan, u zavisnosti sa obavezom, pogotovo i zbog prakse u školi, ipak... Fizioterapeutski smer zahteva dosta prakse i ima najviše prakse u školi, ali naravno, praksa, trening, škola, trening, uvek ima mjesta i za učenje uveče, ali uz dobru organizaciju, uvek kažem to da se uz dobru organizaciju može sve postići. Dobro, na društvenim mrežama si prisutan, a šta je sa serijama, filmovima, televizijom, muzikom? I te društvene mreže su onako na minimuma i... Muzika je ta koja me opušta, ali filmovi to je svedeno na minimum gotovo i da nema. Kad uhvatim vreme, kad odvojim vreme konkretno... Ali nemaš ono tajming u to i to vreme, sreda 22 sata gledam Žigosane, ponedeljak 22 sata gledam Besu. Nemam pogotovo... Porodično blago, već znamo to, posu hiljaditi put. Javni servis 20.00. Zbog rasporeda treninga nemam taj neki tajming što se tiče filmova. Filmove volim recimo u avionu ili u putu kad god imam vremena. Tad u stvari imam najviše vremena da odgledam neki film koji volim ili neki domaći. To me je nešto što me privlači, te domaće serije i domaći filmove i nešto što volim. Dobro, neka simpatija, neka ljubav, nešto. Bez toga se ne može normalno da se funkcioniš. Pa odgovor očekujemo tebe, Dimitrije, naravno da da. Kad ćeš ako nećeš sad? A za to uvek se nađe vremen. Tako je. E, dobro. Dimitrije, poželit ćemo ti puno sreće. Hvala vam puno. U daljem radu i dugo se nismo videli, ali eto, dve zlatne medalje i taj Santiago, bili su povoda ovog jutra pričamo i da te podržimo u toj tvojoj misiji. Posebno mi je jako drago, jer imaš podršku i kluba, i majke, i televizije, i medije u Nišu. Hvala vam puno. E, dobro. Vidimo se nekom drugom prilikom, ostanite sa nama u nastavku programa za jedno 5-6 minuta. Očekuje nas jedna planinarska priča. Jadranka Tasić, portparol Planinskog saveza Srbije, bit će moja gošća. Sibirsko zdravlje, ali neće samo ovi preparati, neće
losioni, kreme, mora nešto da učinimo i za sebe. Pričamo od jutros, povodom ove nedelje, svetske nedelje srca, odnosno dana koji je obeležen, pa moramo se bavimo fizičkim aktivnostima, iako pričamo o nečemu jako puno u našem jutarnjem programu, jeste to planinarenje, jeste to avanturizam, jeste to nešto što može da bude investicija za naše zdravlje. I u nastavku programa govorit ćemo o planinarenju. Planinarski savez Srbije naime večeras promoviše tri knjige ovde u Nišu, ali i uopšte ćemo govoriti o planinarenju i o aktivnosti Niških planinarskih klubova i o tome da razvijamo duh, ajde kao planinarski duh, i da svakog vikenda ovaj divan niški krajolik, što nažalost sada nije slučaj, bude preplavljen ljudima koji će rekreativno da odu na izlet, pa će neko pešači 2-3, neko 10 km, neko će do Trema, neko do Mosora, neko do Jastrebca, Celičevica, toga ima, Kalafata, Kameničkog Visa, gde god se okrenete, idealni prostori za planinarenje. Nažalost, ni približno iskorišćeni kako bi trebalo da bude. Mada se vratimo mi prvo na ono što je događaj, a to je promocije tri knjige Planinarskog saveza Srbije. Meni je veliko zadovoljstvo da pozdravim moju dragu koleginicu, a znate sa malih ekrana, budući da je više od decenije bila prisutna u informativnom programu Niških televizija, Jadranka Tasić. Postala Beograđanka, ali sada sa motivima koji podsećaju na jug Srbije. Planinski. Ma, rekao bi više ovako. Planinskim motivima. Ja. E, tako. Ili planinarskim. Planinarskim. Kako si, Jadranka? Odlično. Hvala na gostoprimstvu. Osećaš sada više južnjakijom, nišlikom ili si Beograđanka? Decenije i po Beogradu, je li tako? Deceniju i po, da, u Beogradu. Pa od 2003. godine. Tačno, toliko. Tačno, da. Dobro. E, sada si portparol Planinarskog saveza Srbije. Imaš svoju agenciju, je li tako? Da, ali sada pričamo o Planinarskom savezu Srbije. Koja se, između ostalog, bavi promocijom, mislim, tim stvarima, ali sada pričamo o aktivnostima planinara. Ajmo prvo o eventu, pa ćemo onda o drugim stvarima. Tako je. Večera, znači, u Velikoj sali Skupštine grada Niša Nikole Pašića biće održana tribina pod nazivom Izdavačka delatnost Planinarskog saveza Srbije u organizaciji Planinarskog saveza grada Niša. I bit će promovisane tri knjige koje su jako zanimljive za planinare, znači ne samo one iskusne, za one koji planinare već godinama, tu podrazumevam i vodiče, instruktore i tako dalje, već i za početnike kojima je, da ih uslikamo malo. Kojima je jako važno da naučite prve korake u planinskom sportu. E, ovo je siguran korak. Tako ajmo je. O njoj da kažemo. Siguran korak je knjiga autora gospodina Iso Planića, predsednika Planinarskog saveza Srbije. I ona je zapravo nastala kao zbir svega onoga što je gospodin Iso Planić kroz svoje iskustvo alpiniste, planinara, pa ako ćemo i profesora na fakultetu, sročio u tu knjigu, kako bi rekla. Knjiga je ilustrovana, jako zanimljiva, zato što osim teoretskog znanja koje mogu dobiti, kako kažem, početnici i ozbiljni planinari, kroz ilustracije, odnosno kroz ozbiljne fotografije, mogu videti kako zapravo sve to izgleda, jer ako ne vidite svojim očima kako recimo treba i koji položaj tela da zauzmete na snegu, može doći do kobnih posledica. A to teoretski nekad može neko i da vam objasni i da pročitate u knjizi, ali ako ne vidite na fotografiji, a nemate iskustva, onda... Evo kako se držati za stenu. Kako i na koji način. Šta je ispravno, šta nije ispravno. To su oni praktični saveti. Tako je. I te kako potrebni. Dakle, prvi korak, evo, kako stoje noge, kako stoje ruke, oslonac na tri tačke. To smo, jest, učili. To smo učili. Oprema za planinarenje. Tako je. Ovo je sjajno. Da se ne dovežem, samo da se onda da govori na promociji? Da, gospodin Iso Planić, znači predsednik Planinarskog saveza Srbije, je jedan od govornika. Govorit će još i Zoran Kontić, načelnik službe vodiča Planinarskog saveza Srbije. I gospodin Vladislav Cenić, načelnik Planinarskog saveza grada Niša, koji je ovde
Bio čest gost. Da, Vladislav Senić. Da li će moći, kako da ga ne znam, on čovjek koji... Ulaz je slobodan. Poslednja ekspedicija Iran, Turska, osvajanje najvećih vrhova. Da, čula sam izuzetan. Nešto na tu temu. Nije što mi je drugar, ali je stvarno dečko za primjer. I čovjek koji ima takav avanturistički duh, čovek kome godine, neke srednje, ništa ne mogu. E, dobro, da li će moći knjiga da se kupi, da obavestimo planinare, budući da imamo jak planinarski pokret u Nišu? Tako je, knjiga će naravno moći da se kupi za članove Planinarskog saveza Srbije. Cena je povlašćena, ne znam da li da kažem cenu. Možemo i ne moramo, kako god. Simbolično je u odnosu na to koliko danas koštaju knjige. A i za one koji nisu članovi Saveza, cena je zaista pristupačna. E, dobro, još jedno, ćemo pomenemo knjige, pa ćemo onda uopšteno da kažemo Lazar Popara. Tako je, reč je o knjizi Upotreba čvorova i traka u planinarstvu. I također je ilustrovana knjiga, ona je malo stručnija, ali također zanimljiva, koja je nastala kao plod dugogodišnjeg iskustva u planinarenju, alpinizmu itd. Evo to, ta knjiga može da znači i svakako najviše znači planinarima, ali u svakodnevnom životu, ako smo aktivni, ako imamo neku kućicu i okoliš kuće, ako smo, što bi naši ljudi rekli, nama istoričavi, ovi čvorovi puno mogu da nam znače. Jer nije samo onaj slepi čvor i ono kako vezujemo pertle, ima puno čvorova koji mogu da nam pomognu. Ja, nažalost, Žiko, nisam ponela knjigu koju mogu tebi da poklonim, ali te očekujemo večeras na promociji knjige, tako da autori će i potpisivati knjige, tako da... E pa lepo. I na toj tribini u otvorenom razgovoru, ako naravno oni koji budu želeli da dođu, mogu i da postave pitanje, naravno i... E, pa vidite, to su čvorovi. Vrlo zanimljivo. I onda nešto što se meni čini... Planinarenje u leto. Planinarenje u leto. Za kraj smo je ostavili, ali ona je u stvari jedna od najznačajnijih knjiga u izdavaštvu Planinarskog saveza Srbije. Jer, znaš kako, planinarstvo kao sport u Srbiji je još na, kako bih rekla, u povoju. I nema puno literature na tu temu, makar nije objavljena kod nas, tako da je Planinarski savez Srbije procenio kao dobru, kako bih rekla, investiciju, ali po znacima navoda ne finansijsku, nego investiciju za sve oni koji žele da uđu u svet planinarenja, da to dobiju kao udžbenik koji će imati kao sveto pismo pri svojim ekspedicijama, pa možda i prvim koracima kad krenu da planiraju. Jadranka, ovo je na visoko kvalitetnom papiru, ono masnom, ilustraciji, fotografije. Tako je. Kao da je uživo. Tako je. Ovo je fantastično izdanje. E, ovo mora da puno košta, pretpostavljam. Ne, košta puno. Ali jako vredno. Ne znam koliko, ali zaista fenomenalno. Znaš kako se kaže, merak cenu nema. Merak cenu nema, a drugo, ako se radi... Dođe ko enciklopedija neka. Tako je. Ako se radi o nečemu što treba da predstavlja ulaganje u budućnost, ulaganje u budućnost u smislu onoga čime želite da se bavite, onda je to zaista prava stvar. Da, više stotina fotografija i to vrhunskih sa onom maksimalnom rezolucijom, što bi mogla se kaže. Dakle, nešto što bi planinari trebalo da imaju u svojoj biblioteci. Tako, to je bukvar. To je bukvar. To je bukvar za planinare, za sve one koji planinarenje doživljavaju kao način života. Da, mi često ovde, pa i ostale televizije u Nišu promovišu akcije planinara. Čini se da se nešto poslednjih 10-15 godina menja. Sve je krenulo sa aktivnom promocijom koju su sprovodili pokojni Zoran Miletić i Slobodan Gejo, naši vrsni alpinisti, i nekako škola planinarenja sa njihovim promocijama i, ajde kažemo, i akcijama i podvizima postaje sve masovnije u Nišu. Nije to ni izbliza onako kako bi trebalo da bude planinarski pokret. Kao što recimo u Sloveniji. Kao u Sloveniji. Ja kažem rekreativno. Tužna slika bude. Mene su radovali leto slike u tamom kraju u kojem provodim leto. Puno izletnika pored reke, sve to. Ali na planinama, evo sad sam bio stazom Via Militarisom po obudu Sićevačke klisure od Sićeva do Gradišta. Mislim da smo nekog sreli. Ne. U Gradištu, kaže čovjek, trenutno nas ima, ja pitam domaćina, pečerakiju, i kažem koliko ljudi živi, kaže sada smo nas 10 ovde, ja sa suprugom,
tri žitelja Gradišta, vas trojica i dva radnika elektrodistribucije. Jedan ga jedan dole, drugi na banderu, ima nas 10. Kažu u okruženju 5 km. Nema ljudi. E, to je šteta. Pa, nemamo mi, kako bi rekla, tu neku osnovnu kulturu ponašanja u planini, odnosno ponašanja u smislu da volimo, nismo zadojeni tim duhom. Nismo zadojeni duhom da volimo planinu, iako kad si pokrenuo da nabrajaš planine u okolini Niša, u nekom delu knjige gospodina Ise Planića Siguran korak pročitala sam da je on pobrojao više od 150 planina u Srbiji. Znači, to je ogromno bogatstvo. U Sloveniji ih ima više. Znači, oni od malena, sam gledala decu da samo što prohodaju, vode ih u planinu i uče ih takvom načinu života. Veštinama, da. Tako je. Znači, od malena ovladavaju veštinama ponašanja u planini. Kod nas toga nema, ali ne znači da se ne radi na tome, mada su to još uvek sve... Kako vi u Planinarskom savezu vidite ulogu medija? I društvenih mreža i uopšte? Ogromna je uloga na medijima kao i u svemu ostalom. Da, da. Kao i u svemu. Ja te samo molim da... Skrenuo nešto da pišeš. Ne, ništa. O čemu smo pričali? O ulozi medija. Pa da. Uvek je ima i jako je bitna. I eto, ja pozivam večeras i vašu televiziju da dođe na promociju ovih knjiga i da zajedničkim snagama dalje nastavljamo da se borimo za zdrav način života, za očuvanje naših planina. Inače, ja sam juče bila na Suvoj planini. Juče sam zapravo pela trem i mogu da ti kažem... Posle rtnja ispela trem. Znam kada je Jadranka pravila priču pre 15-20 godina o rtanjskom čaju i sa kolegom Nebojšom Stefanović ispeli su rtanj. To je bio poduhvat. Hvalila si, bila ponosna. Koliko to samo znači, Jadranka, za samopouzdanje? Pa evo i sada kad mi kažeš ispela trem. A znamo da trem, bez obzira što je tu, nije ni malo jednostavan i lako. Dobro, pela sam ja i ozbiljnije vrhove. Tako da trem... Htela sam nešto drugo samo da kažem vezano za trem. Da je recimo juče sam bila prilično iznenađena. Radni je dan, a više nego ikada sam srela planinara. Pa to je fenomenalno. Čak i neke strance. Baš sam bila prijatno iznenađena i kažem tokom leta, u vreme godišnjih odmora, znači vikenda, ne znam, nije bilo toliko ljudi koliko sada. Sada da li je... I lepo vreme, a i markirana je staza. To puno znači. To niški planinari dobro rade. Markirali su sve staze. E sad ja obilazim uglavnom one nemarkirane staze, jer želim malo kao da istražuju, i to im bude kao veći izazov. Ja te molim da pročitaš učbenike pre toga. Ja sa iskusnim ljudima. Ovaj Niš i okolinu, ko što znaš, nema kraja i kvadratnog metra. Bukvalno kvadratnog kilometra u kojem nismo ništa slikali. Večeras u Skupštini grada, to je Nikole Pašić, u 19 sati, velika sala gde se sednice održavaju. Jeste, održavaju. Ulaz je slobodan. Ne znam jesam li to propustila da kažem. Ulaz je slobodan i... Eto. Eto, pozivamo sve ljubitelje, znači planinarenja, sve ljubitelje dobre knjige, dobrih udžbenika u kojima mogu nešto da nauče, da dođu i... Naravno, postave pitanja i sve ono što ih zanima ljudima koji su jako iskusni, koji su profesionalci u svom poslu i iz prve ruke dobiju informaciju koja ih zanima. Dakle, ponavljam još jednom, planinarenje udžbenik. U leto. Zaista fantastična knjiga, enciklopedija planinarenja sa više stotina visokokvalitetnih fotografija. Pa zatim Lazar Popara, upotreba čvorova i traka u planinarstvu. Može ovo i puno i u običnom životu da znači. I Siguran korak, Iso Planić. A za Jadranku je... Predsednik Planinarskog saveza. Tako je. Mi poklanjamo moje koleginici Jadranki jednu knjigu. Taktika pregovaranja za dobitnike. FBI princip. Thorsten Hoffman. Mislim da će u poslu kojim se baviš jako puno da ti znači. Znači, procenio si te meni potrebno. Taktika pregovaranja za dobitnike.
Pa da uvek budeš dobitnik. Izvoli. Hvala. Izdavačka kuća Laguna, hvala, šta reći? Hvala puno. Prijatelji naše medijske kuće, najnovije izdanje, idu i reklame, ali uvek nešto novo možete da nađete. I od domaćih pisaca, i stranih, i svetski bestselleri. Još jednom, Voždov ulica, Brenović ulica, Stop Shop. Ako imate onu vašu člansku čitalačku karticu, uživati popuste, pa čak u jednom trenutku 25-30%, mada ima i stalno akcija. Mogu tri knjige se kupe za 1000 dinara kad su one noći knjige, ali svako ko kupuje knjige u Laguni zna već ta pravila. U nastavku programa, da, idemo prvo da vidimo priču sa Pravnog fakulteta. Poželjet ćemo još jednom srećan početak školske godine za brucoše na svim pravnim fakultetima. Juče i prekjuče svečano dodeljeni indeksi, a mi prenosimo atmosferu sa Pravnog fakulteta. Brucoši Pravnog fakulteta u Nišu dobili su svoje indekse, a od sutra kreću na predavanja i u nove pobede. Očekivanja su im velika. Starija sestra mi također studira pravni, tako da i ona imala dosta utjecaja na mene, a i prava su me nekako od uvek zanimala, bile su mi zanimljive društvene nauke. A očekujem da, naravno, prvo završim fakultet, da što više toga saznam i da, koliko je u mojoj moći, da promenim neke stvari i da koliko mogu neke stvari da se poboljšaju. Odlučio sam se za Pravni fakultet još u prvoj godini. Već sam isplanirao šta ću, kako ću. Šta su tvoji planovi? Pa planovi da jednog dana budem ili javni tužilac ili advokat. Ove godine Pravni fakultet upisalo je oko 350 studenata. Dobrodošlicu su im poželjeli dekan fakulteta i starije kolege. Šta im poželiti? Poželiti im da studentske godine koje su najviše prođu u najboljem redu i da svi na vreme završe, da diplomiraju i da nađu posao. Jer za pravnik ipak nije toliko teško naći posao kao što se misli. Ono što imam da poručim studenta da je pravo živa materija. Kao što sam i u svom govoru rekao, ne uči se na pamet, mnoge stvari moraju da se povezuju i da ljudi ne prave od toga neki bauk, da se tako kaže, jer fakultet, kao i svaki fakultet, je težak, morate da učite, ali imate vremena da se organizujete, da imate sve. Na Pravnom fakultetu u Nišu do sada je diplomiralo oko 7.500 studenata. Naravno, pratimo šta se dešava i u Japanu. Novak Đoković igra osminu finala i, boga mi, to nije loše. Najpre spasao prvi gem dobio, zatim spasao tri gem lopte, pa onda napravio brejk. Trenutno je 2-1 za Novaka Đokovića koji igra protiv Goe Soede u meču osmina finala ATP turnira u Tokiju. Inače, kao što znate, već je pobedio na startu Australijanca Popirina sa 2-0 u setovima. Pratimo to. Večeras nastavak Lige šampiona, a onda u četvrtak navijamo za Partizan. Danas će krenuti put Astane, igrači Partizana, uspeti koliko toliko da se aklimatizuju, pošto je put dug i očekujemo nova tri boda. Tako nas je Zvezda sinoć ustrećila na Marakani. I jako nam je drago da su uknjižena ta tri boda. Jako nam je drago da posle onog neuspeha protiv Bajerna i protiv Partizana da se vratilo samopouzdanje i da će posle ovog meča i trka u domaćem prvenstvu, ali pre svega na evropskoj sceni, biti mnogo uzbedljivija. Još jednom vas pozivamo da posetite izložbu Save Šumanovića u Oficirskom domu. To se zaista dešava jednom u 15 ili 20 godina, u stvari možda i više. 72. godine su u Nišu izlagane slike Save Šumanovića, pa onda 88. i evo sada 2019. godine. Takođe, želim još jednom da saopštim da će u petak Pozorište za mlade treće polovine obeležiti svoj 40. rođendan na originalan način. Udruženje za ulepšavanje i čuvanje tradicije Palilule Sokak zajedno sa trećom polovinom organizuju pozorišnu predstavu kod Sveti Nikolske česme. Imamo i plakat koji poziva na to. Ono kaže stare palilulske novine Sokak. Predstava se zove Zana Zamfirović. Dakle, po motivima Zone Zamfirove, u stvari Zona Zamfirova u neka sadašnja vremena. Predstava se, dakle, igra na otvorenom. Evo kako to izgleda, pozivnica za predstavu. Igra se na otvorenom. U 20 sati kreće, to je u petak.
Sutrašnji dan biće kišovit prema najavi meteorologa, ali u petak ne bi trebalo tako da bude. Evo sada gledamo prognozu, u petak kao nema kiše, ali će temperatura biti do 15 stepeni. Međutim, nije to tako strašno, jesen je jakne i pozdravimo i da uživamo u nečem novom što su spremili s treće polovine. To je bilo sve za danas, dragi prijatelji. Želim vam prijatan dan, svako dobro, pa se sutra ponovo gledamo od 7 do 10. Svako dobro.